Okej. Okay. Care, to si rekao 100 puta, ja sam te slušala. E, pa to nije došlo pitanje o tome, nego oko 100 evra. Okej, dokaz. Deki, reći ti kastije. Tražite lopove u slobodno vreme. Pitanje za mentora. Za... Okej, okay, ljudi, hvala. Zašto praviš od sebe bolesnika i toliko trčeš za Milicom da joj ne daš da udahne zraka? Čovječe, dođi sebi, inače ćeš prsnuti. Čovječe, dvosmisleni, jako dobro i interesantno ovaj, kako se zove pitanje. Šta ti je dvosmisleno? Nije mi, pa možemo da ga tumačimo, ima dva se pitanje, dvije konstatacije ima u jednom pitanju. Poenta je jedna. Zašto od sebe praviš bolesnika i trčeš za Milicu? Nema veze, ne pravim, ne smatram da sam bolesnik zbog toga što se borim na taj način da pridobijem njenu pažnju u tom trenutku. Iz razloga što želim da raspravim o nečemu u trenutku kad ona to baš ne želi i kad to njoj u tom trenutku možda nije bitno. Znate. I eto, ne pravim od sebe bolesnika, ja ne smatram za sebe da sam bolesnik, niti... A vidiš kako si ovo lepo rekao, u tom momentu njoj to nije bitno. Kako može da bude bilo kome nebitno ako nije si... Nije bitno, nego kako ne je tebi bitno, razumeš? Tebi je uvijek bitno. Shvatam. Ne pravim, ja sam obavio jedan razgovor danas sa njom, oko vezan za nas i za naš odnos. I razjasnio sam donekle sa njom neke stvari. Možda dođe o tome da se priča, možda i ne. Ali opet kažem, ja sam neko ko želi da razjasni stvari sad i odma ukoliko se one dešavaju. Ne želim da im dajem prostora da ih kako se zove, odugovlačim. Hoću da ih... Na to kad odeš u kušionu, kad hoću da riješim u istom trenutku to. A ona, na primjer, od tog nečeg bježi. Da li to nije bitno ili ne može da podnese da se u tom trenutku priča o tome, ili želi da pusti da se iskulira pa da se onda riješi. Ne znam što ona konkretno želi, ali ja pričam što ja želim i kakav sam ja. I to nije ništa novo. Jer je tebi u svakom momentu prioritet da vi budete u dobrom odnosu. Da, i normalno. Prioritet mi je da riješimo nešto i prioritet mi je da bude to konačno i da se to više ne ponavlja. Ja mislim da smo svi takvi kada volimo. Daj odmah da rešim, ne mogu da živim 2 minuta da nešto nije, daj odmah da se reši. Da ne, normalno da ne. Vidi, ja sam joj rekao, Ivana, da se, ne znam, možda bude vremena da objašnjavam, da ne oduzimam vremena. Malo kao psihopata onda deluješ. Ja sam gledala u garderoberu gde ona tebi govori ostavi me, ono je jezivo bilo. E, jesu, ali ja, nema veze, neka djelujem kako ljudi smatraju da sam ja psihopata, onda nek budem psihopata. Ne, ja sam... Ja zaista ne smatram za sebe da ne, sam psihopata. Ne, ja sam možda malo psihopatski, ne mora da znači. Sva, uvek imaju dva mišljenja okay, podeljena. Naravno, nema problema, ja opet, mi nije bitno, iskreno. Najiskrenije, ako želiš moje mišljenje, baš me ne zanima taj dio publiciteta koji smatra da sam ja psihopata, očigledno ne razumije ono što ja, naravno, što ja, jer na drugi način vjerovatno rešavaju stvari kojom se problemu nalaze. Ja pokušavam na taj način da ih riješim, možda je to napadno, ali mene možda ubijaju neke druge stvari koje me tjeraju da ja to riješim, ovaj, kako se zna, očigledno to možda u tom trenutku je to nije rješenje. Ali ja smatram da je tako i vjerujem da to guši i da to smeta i da to nema u tom trenutku možda perspektivu za rješenjem problema. Mm-hmm. I ne mogu da podnesem činjenicu da neko tako kulira i da mu je tako lagano sve dok se ja pojedo. Mene su bubrezi, na primjer, zaboljali da ja objasnim da nema smisla možda za neke stvari. Ali možda to nekom okej, možda to nije nekom okej, na primjer, ali ja sam takav. Od mene ništa novo, standardno mensurovo. Dobro, znamo mi kakav si ti, naravno. Okej, hvala ti, mensur. Tara, izvoli. Da, mislim da ljudi koji su postavili ovo pitanje su se više fokusirali na njihov odnos van rasprava i svađa. To smo komentarisali prethodni put. Nekako vaše biti sa njom ovdje se svodi na to da ti ideš sa njom dok puši, da je čekaš ispred WC-a dok piješ kikaki, kupa se i tako dalje. Nekako nemate... Nije mensura, tako je. Naprimjer, ja znam da je Milica u WC-a ako mensur sedi na klupi. Znam da je mensur u WC-a ako Milica sedi na klupi. U pušionu Milica ne ulazi bez mensura. Mensur ne ide vamo bez Milice. Ko navigacija, ne pogrešio. Mislim da konkretno ljudi kada... I navigacija pogreši, oni dvoje... Postavljajući ovakva pitanja, mislim da pokušavaju da ti stave do znanja da je to malo sumanuto. Prvo, ja nisam ovdje došao da slušam
ono što ćeš ti da mi kažeš i da na taj način djelujem. Ne, svakako si ti ovdje da slušaš. Ni po tvojem, ni po navigaciji bilo kog drugog. Niko tebi ne navigira kako da se ponašaš, nego ti ljudi ukazuju na stvari u kojima možda grešiš. Pre svega, ti si ovdje svakako tu da me slušaš. I mene i još ovih 47 ljudi. Možda ni ja ne bi slušala 99%. Ja ću da vas slušam, a što sebe da poslušam. Naravno, svakako. Ove, nego ljudi pokušavaju nekako da ti ukažu na stvari koje od tebe prave možda nešto što nisi. Ja sam uvijek prvo govorila da svaka devojka zaslužuje ljubav koju ti pružaš. I svaka, ne svaka da devojka ne zaslužuje, ali svaka devojka bi voljela da ima momka kao što si ti. Ali stvari i odnos na koji se sveo tvoj Miličin jeste da se ganjate jedno drugo, da ste zalepljeni kao, kako se kaže, kao dupe i gaće, idete po kući. Na sve to rasprave su vam katastrofalne, jezive. Znači, vrisak koji Milica ima u vašim raspravama je katastrofalan. Nego, sad, ja razumijem, na primjer, tvoj moment gdje ti, iz kog razloga si ti toliko blizak sa njom, prisak sa njom. Koliko puta smo komentarisali da bi možda bilo ispravnije da Mensur nju pusti, da se druži, da napravi grešku, pa da imaju šta da se zamere. Oni se faktički svađaju oko tih nekih nepostojećih stvari. Da li je bilo dovoljno cigareta, da li je kafa skuvana, nije skuvana i ko je ustao na vrijeme. Kada bi ti nju možda malo pustio, mislim, sad mi pričamo uzalud, ovo se priča već 3 mjeseca. Kada bi ti nju možda malo pustio i da ima drugarice, da ima neko društvo, da prošeta, da li će da... Ali on mene ne drži, niti mi brani to. Pa ja mislim da te on drži u momentu kada ti ideš na cigaretu i on uđe sa tobom. Intervju da... Da, plaka da pravi žrtvicu od sebe preko ona je u intervju pričala da ona mora da gleda što da ona mora ovako, da mora onako, da se to ne bi protumačilo ovako ili onako sa njegove strane. Ne želim da se objašnjam, ja sam pa ti si se objasnila. Hvala Tara, hajde Milicu da čujemo, samo upravo je Tara, ovo je tema već dugo, samo što sada se fokusiramo na ovo pitanje, da prosto, jel se osjećaš kao da ti ne da zraka, kako kaže? Pa imam ja zraka i tekako on mene ne drži. Sve to da ne želimo to, verovatno bih ja išla sama i u kušionu i napolje i imala drugarice. I tekako ja... I tekako ja i družim se i komuniciram s ostalim devojkama sa kojima želim, naravno. I to je to. Niti me on drži, niti me brani bilo što. Ti imaš iste... Izvini, Sandra, molim te, reci. Hajde, hajde. Ja samo da kažem, već mjesec dana od kad, ajde, kao nešto malo više problema, nazovi, tako je u vašoj vezi, ni tvoj ni Mensurov odgovor se nije promenio, a vaša situacija u vezi je sve gora i gora. Mi rješavamo više problema. Sandra, isto sam tela. Izvini, ja sam se... Evo, gledaj. Savršeno si rekla. Evo, samo da kažem ja jedan primjer. Ne menjati se odgovor, a sve ste gori i gori u svađama, u raspravama, u odnosu. Ne, rješavamo, nema problema da mi mislite bilo šta, nije nikakav problem, baš je pravo. Ali ja na sebi adekvatan način se borim da riješim ili rješavam neke probleme. Evo, tipa oni u mnogi ali stvari možda nisu upućene. Ali to ne možeš da nazoveš problemima. Mislim, probleme. Izvini, mnogo bi se ovo manje upadljivo bilo da se ona ponaša kao što se ti ponašaš. Razumeš? Negde bi opravdali to ja, ljubav nisu normalni, ludo zaljubljeni, bolesno zaljubljeni i tako dalje. A s obzirom da se ti ponašaš tako, a ona ne, nekako ti ispadaš bolestan u svemu tome. Znamo da nisi. Nije nikakav problem, stvarno hajde, da ja i budem. Hajde, Mensur, da završiš i idemo dalje. Okej, okay, ajde da ne zadržavam onda. Ne, slobodno. Mislim, ako imaš nešto kažeš. Sandra je rekla jednu zanimljivu rečenicu. Ista su vam izlaganja kao pred 2 mjeseca, ali niste joj rešili nijedan problem. Dalje imate ispravo, to je, taj problem je trenutno. Ali se svađate su... kao da imate problem. Da, jer je to trenutno i zato ja ponekad kažem, daj... Ne da izbjegavam, nego jednostavno ne želim jer nije problem i bespotrebno će doći do svađe, bolje da se sklonim, kao što sam mu rekla. Ali nije ti uspjela ta taktika nikad, razumeš? Ne. Pa to ti kažem, nekako... Ali opet ostanem tu i rešimo to što imamo, rešimo nazovi problem. Vidjet ćemo, hvala. Hvala Mensur, hvala Milice. Pitanje za Maju.